Ansambl Renesans već 40 godina izvodi muziku od najstarijih zapisa do poznog baroka. Pored evropske muzike obuhvata i manje poznatu ili sasvim nepoznatu muziku istoka i vizantijsko nasleđe. U Parizu su bili dočekani sa sledećim pitanjem: da li ste vi zaista iz Srbije, a ne iz Engleske? Pomalo poslovično hladni Šveđani su reagovali na njihovu muziku ne samo aplauzima, već i lupanjem nogom o pod. Oni iza sebe imaju oko 3000 koncerata, a nastupali su u svim značajnim muzičkim centrima u Evropi, Aziji i Africi. Renesansu, odnosno podmlađenom delu ansambla i Ljubomiru Dimitrijeviću, želim dobro jutro. Dobro jutro i vama i svim gledalcima jutarnjeg programa. Tu je i deo ansambla sa nama, vidjet ćemo ih uskoro, a uskoro i čuti. Dakle, lepi povod, a to je koncert 21. I pretpostavljam da već sada možemo da popričamo i o programu za taj koncert i o programu, odnosno bar idejama za sledeću godinu, budući da obeležavate pola veka. Da, pola veka. Pre svega koncert Kolarčeva zadužbina, nedelja, 21. januar u 11 časova. Svirat ćemo muziku srednjeg veka, zato smo i koncert nazvali Svetlost i stame. Jer srednji vek je bio zaista vek velikih nevolja, tako da kažem, koje su ohrilile narod i ljude tog doba, ali čudno je da iz te velike nevolje, iz tih velike iskušenja se stvarala tako predivna muzika. Kakav instrument bi to? To želimo da prikažemo. A ovo je jedan od tih instrumenta srednjeg veka, to je gemshorn ili kravlji rog. Da li je težak taj proces selekcije pesama, odnosno muzike koje ćete izvoditi, budući da je vaš repertoar tako raznolik? Pa i jeste i nije. Znate, kad imate toliko raznovrsni materijal, onda se nalazite uvek u dilemi kako da sve izvedete ono što bi želeli. Ali naravno, ovo iskustvo skoro poluvekovno nas uči da nekako odredimo ono što je najlepše i ono u čemu mi najviše uživamo, i onda se trudimo da to uživanje prenesemo i na one koji nas slušaju. Slučajno ili ne, vaš CD, Srpska narodna kola iz Lepča, se pojavio u istoj nedelji kada se Srpsko kolo našlo na UNESCO-voj listi nematerijalne baštine. I vi ste tako dali doprinos očuvanju naše muzičke baštine. Da, pre svega mi smo želili da, ono što i već i radimo decenijama, da čuvamo našu muzičku baštinu na svoj način. I ovaj CD je rezultat te naše aktivnosti. Na tom CD-u se nalaze zaista legenda našeg frulaštva, tako kažem, Mitar Vasić i njegov učenik Milan Jovanović. Mi smo se pridružili, a ceo ovaj projekat je zaista svojstveno podržao Sokoj. U izdanju CD je Maestrovice nacionale, dakle jedno reprezentativno izdanje. I kada je taj CD izašao, mislim da je to bilo negde ponedeljak, utorak, mi smo da sutra dan saznali za ovu divnu vest da su upravo Srpska narodna kola ušla na tu listu, i onda smo rekli, e pa vredelo je sve ovo što smo radili. 50 godina zapravo postojite. Bez prekida, toliko je duga tradicija. 49, ulazimo polako u tu jubilarnu godinu, i to je zaista za nas jedno veliko iskušenje i zadatak da osmislimo tu jubilarnu godinu. Biće tu dosta koncerata, pripremamo čak i neke izložbe gde ćemo prikazati naše stare kostime. Neki članovi više ne mogu da uđu u te kostime. A i članovi su se menjali. Evo, kad već govorimo o pomlatku, koji je jutro stu sa nama, njima nije bilo teško da ustanu da se pripreme. Uživo da pevaju ujutru. Tako, oni su sjajni i oni nam daju nadu da će ansambl Renesans još dugo trajati. Naravno, pored, pripremit ćemo izložbu instrumenta, jednu obimnu monografiju i naravno jedan CD, dupli CD, od koji će prvi biti kompilacija naših najboljih kompozicija ili takozvanih hitova, a ovaj drugi CD u toj kompilaciji ostaćemo kao iznenađenje. Biće prilike da se još vidimo pred taj događaj, odnosno obeležavanje jubileja. Što slušamo jutro? Evo, sada slušamo jednu od Cantigas de Santa Maria. To je jedna možda najljepša od 420 pesama, Rosa das Rosas, Ruža nad ružama. Ruža nad ružama. Hvala vam. Izvolite. A vi možete sve informacije pratiti na internet portalu, društvenim mrežama i YouTube kanalima RTS-a. I najzanimljivije detalje baš ove emisije pogledajte na kanalu BGD TV1. Ja vam želim prijatan dan. Doviđenja.